Nekada davno čuda su se zaista događala. Neverovatne čarolije otvarale su vrata čarobne zemlje Simsale. Mesta gde su svi likovi iz bajki zaista živjeli. Abrakadabra, Simsalagrim. Lepotica i zver. Evo nas, dereš se. Nadam se da se nećeš opet predomisliti. Stomačić mi se ugrovao. Ne, prvo parče je za tatu. Ali tata nije tu. A to si rekla i juče i onda su miševi pojeli tortu. Pa večeras će se vratiti. Prosto znam. Sanjala sam da mu se brod vratio jutros. Ali to sanjaš svake noći, a njega nema već mesecima. Sva je prilika da se brod nije vratio i da je tata potražio sklonište preko zime. Lisa, pomozi mi, molim te, da nađem jaja. Ajde, polazi ovamo. Možda su u pravu. Možda se uopšte neće vratiti. Ovo je besmisleno. Ja sam Jojo, najveći pustolovod od uvek. Pa ja sam doktor Kroki, naučnik, filozof, virtuoz i tako dalje, i tako dalje. Napolje, dalje od torte ili ću vas pljeskati. Tu smo da ti pomognemo, tvog tate nema i pomoći ćemo ti da ga nađeš. Izvinite, prosto ne znam šta da radim. Svaki put kad sanjam taj san, napravim tortu za oca, ali on se nikada ne vrati. Šta se desilo? Gde je otišao? Pa, morao je da otputuje u grad. Devojke, neću se dugo zadržati i nadam se da ću se vratiti s divnim poklonima za sve vas. Mogu li da dobijem novu haljinu, tata? Mogu li da dobijem enciklopediju sveta? A ti, lepotice, šta bi ti želela? Sve što želim je da se bezbedno vratiš. A ako usput vidiš svežu ružu, donesi mi je. O, lepotice moja, vratit ću se bezbedno i uradit ću sve da ti donesem svežu ružu. S Bogom! Čekaj malo. Rekla si da je bio u crvenom ogrtaču i na crnom konju. A videli smo tog čoveka na konju tokom našeg putovanja. Videli ste ga? Računam da je na pola dana vožnje sankama odavde ka severu. Problem je rešen. Sad samo treba da odemo po njega. Prosto ko pasir. Tata mi je napravio ove sanke kada sam bila mala. I to su najbolje sanke na svetu. Samo podignite kolena. Krećemo! Sediš mi na glavi. Neverovatno. Brod mi je potonuo. 6 nedelja prtim sneg, a sad mi je i konj pobegao. Hvala vam što ste mi načisto upropastili dan. Ali došli smo da te spasemo. Baš vam ide od ruke. Ko vas je poslao? Tvoja ćerka Lepotica. Poznajete Lepoticu? Da, i veoma je zabrinuta za tebe, zar ne, Jojo? Jojo? Ovamo, pogledajte. Po mojim proračunima, cveće ne treba da cveta u ovom delu sveta u novembru.
Zašto uvek moraš da zanovitaš oko svega? Ovo mesto je čudesno. Zar nisi nimalo radoznao? Mislim da ovo nije dobra ideja. Ovde nešto nije kako treba. Mislim da ne bismo smeli... Jojo! Njam, ovo je najbolja piletina koju sam ikada jeo. Stvarno treba da pođem kući. Ali opet, 6 nedelja nisam pojao ništa toplo. 6 nedelja? Moraš da probaš ovu piletinu. Pitam se, čija li je ova palata? Veličanstvena je. Vidite ove prelepe ruže. Zar nije neko skoro pominjao ruže? O, šta si ti? Ja sam samo mršav i žilav čovek. Ne bih bio ukusan. Tišina. Nisi smeo to da uradiš. Zar nije bilo dovoljno što sam te pustio da se gostiš u mom zamku? A ti hoćeš još? O, izvinjavam se. Ubrao sam ovu ružu za kćer. Te ruže sme da bere samo moja prava ljubav. Sad moraš da se vratiš kod mene sa svojom ćerkom za koju si ubrao ružu. Ili te čeka teška sudbina. Molim? Ovo je nečuveno. Čekajte, samo jedna ruža, donećemo ti gomilu cveća. Tišina! Ne možeš da očekuješ da ću dovesti moju lepoticu ovde. Onda ćeš ostati ovde kao moj zarobljenik. Zauvek. Izvinjavam se. Mogu li bar da se vratim i pozdravim se sa svojim prelepim ćerkama? Vrati se sutra do zalaska sunca, ili ću ja morati da te vratim silom. Šta ćeš da radiš? Pogledajte u šta ste me uvalili. Zašto me niste pustili da očajan tumaram kroz sneg? Nisam ja kriv. Dobro, možda malo. Izvini. Idem kući da se pozdravim sa svojim ćerkama. Čekaj, idemo s tobom. Ne brini, rešit ćemo ovaj problem nekako. Obećajte mi jedno, prijatelji. Ne spominjite dogovor sa zveri mojim ćerkama. Pogotovo ne lepotici. Tata! Najzad! Vratio si se. Znala sam da ćeš se vratiti. Divni ste. Hvala vam što ste mog tatu vratili kući. Da, u stvari on... Da, doneo ti ružu. Tata, setio si se. Mnogo ti hvala. Da, doneo sam ti ružu, lepotice. Nadam se da ti se sviđa. Samo sam htjela da se bezbedno vratiš kući, ali očarana sam i ružom. Kćeri moje, nije tako prosto kao što izgleda. Moram opet na put. Bilo je problema sa brodom i moram da se vratim, da... Kakvi problema, tata? Ne možeš opet da odeš. Molim te, nemoj opet da ideš, tata. Ostani ovde sa nama. Zašto moraš da ideš? Žao mi je, devojke. Ali moram da se vratim. Da završim jedan posao. Grozno što mora opet na put. I to po ovom vremenu. Možda želi da ti doneseš jednu ružu? Gde je uopšte našao ružu usred zime? Sve pod snegom. Znam, najluđe od svega je to što u zamku kod zveri nije bilo snega. Kod zveri? Kakve zveri? Ja sam obećao da ti neću reći, ali izgleda da ne umem da čuvam tajnu. To je potpuno tačno. Pa barem sam iskren. Ne možeš tako da se izvučeš.
Gde je lepotica? Pa gde si krenula? A šta misliš? Kod zveri. Neću dopustiti da mi otac umre. Čekaj, budi razumna. Lepotice, ne! Zaustavite je! Tata, ako me budeš pratio, bit će gore i po mene i po tebe. Vodi računa o devojkama. Zašto ta devojka mora da bude toliko tvrdoglava? Drži se, Držim se. Dobrodošla. Zdravo, zveri. Došla sam umesto mog oca. Znači, odlučio je da pošalje tebe, a? Ne, sama sam odlučila da dođem. Zaista, to su veoma dobre vesti. Nisam mogla da dopustim da moj siroti otac dođe ovde i nastrada. Razumem. Ali, ja mislim da zaista nije lepo od tebe što dižeš galamu zbog jedne ruže. Izvini, na mene je bačena kletva da... Ne smem da pričam o tome. Večera je spremna, a susedna soba je tvoja. Možeš da napišeš pismo ocu da bi znao da si bezbedno stigla. Želim ti laku noć. Jesam li ti rekao da je odličan kuver? Iako je veliki namčar. Volela bih da znam o čemu se ovde radi. On izgleda nekako tužno, ali vas dvojica ne morate da ostanete sa mnom. Ne pada nam na pamet da te ostavimo. Šališ se? Mogao bih da se naviknem na ovakav život. Fino. Wow. Tako je ljubazan prema meni. Baš fino. Ja sam rođen za ovakav život. Ej, ali smo zgodni. A tek ti. Lepotice, baš si izgledaš ljubko. E pa hvala ti, Kroki. Tata, Lisa i Luis, nedostajete mi. Stvarno mislite da će zver odneti pismo mom tati? Izgleda kao čovek od reči. Mislim, sver od reči. Vidjet ćemo, ali vredi pokušati. Hej, ovaj momak me podsjeća na nekog. Ali ne znam na koga. Ima nečeg u njemu. Prilično je zgodan, zar ne? Ne budi tužna, lepotice. Ovde sam i čekam te. Samo pokušaj da me nađeš. Gde si? Vidi kako sam sićušna. Ovo mesto je stvarenje mojih snova. Odlična hrana, fina odeća i visina o kojoj sam samo mogao da sanjam. U ovom zamku je prisutna veoma neobična čarolija. Samo sam hteo da ti kažem da sam poslao pismo tvom ocu. Zdravo, zveri. Hvala ti. Bi li nam se pridružio? Izvinite, ne hvala. Ne hvala. Ne volim ogledala. Ne hvala.
hoćeš da čitaš našu knjigu? Evo, ja ću ti pomoći. Sedi. Mala Vilo, lepo se ponašaj. Nećemo opet da prepadneš lepoticu. Vidi onog tipa. Pitam se da li je doručkova stojački. Da, u to vreme zvanični portreti su... Gladna sam. Aha, hajde onda da ručamo. Čini mi se da joj se on sviđa više nego što pokazuje. Ne znam kako očekuješ da nosim ove lepe haljine ako pojedem sve ovo. Izvini, nisam nameravao da uradim to. U redu je. I ja ponekad štucam. Lepotice, hoću da te pitam nešto. Da? Lepotice, hoćeš da se udaš za mene? Baš duhovito. Mislim da je bio ozbiljan. Naravno da nije. Ili jeste? Nema potrebe da mi se rugaš. Drago mi je što ti je smešno to što ružna zver želi da se oženi tobom. Čekaj malo. Ti mene ovde držiš zarobljenu. Tako ne možeš da osvojiš srce devojke. To je to. Dosta mi je. Sutra uveče uzimam njegove ključeve i idem kući kod mog sirotog oca. O, lepotice moja, moram da te vratim. Znaš, mislio sam da se vas dvoje prilično dobro slažete. Ne želim da pričam o tome. Dobro, još uvek se duriš? Ne durim se ja. Ti si se uvredio samo zato što sam se nasmejala. Pa kako bi se ti osjećala da sam se ja tebi smejao? A kako bi tebi bilo da te ja zaključam u moju kuću? Kako si proveo dan, zveri? Dobro. Vreme je veličanstveno, zar ne? Oblaci su tako beli, beli danas, sad ne. Dobro. Predajem se. Očigledno je da me ne voliš, nisi srećna ovde i nećeš se udati za mene. U redu, idi kući. Molim? Stavi ovaj prsten, poželi da odeš kući i bit ćeš tamo. Ali, u čemu je fora? Dobro, pretpostavljam da... Zveri, čekaj! Zbogom, Jojo, pretpostavljam da ćeš otići sa svojim prijateljem i ti ćeš mi nedostajati. Ali ne shvatam. Mislio sam da postoji nekakva kletva. Nešto u vezi sa ružom, koju sme da ubere samo tvoja prava ljubav. Stvarno ne želim da pričam o tome, prijatelju. Postoji nešto što si nam prećuto, zar ne? U čemu je tajna ruže? Ružu može da ubere samo moja prava ljubav. Ukoliko ta ljubav ode i ne izjavi mi ljubav, ja ću umreti. A ako lepotica ode kući, ti ćeš umreti. Bojim se da je tako. Ukoliko se ne vrati sutra do zore. Ali moraš nešto da mi obećaš. Nemoj ovo nikome reći. Nikome. Pogotovo ne lepotici. O, dobro, ali ja nisam baš dobar u... Brzo, Jojo, ona ide, požuri. Zbogom, zveri. Hvala na svemu. Kod kuće sam. Tata, Lisa, Luis. Lepotice, Vratila si si se. Kako si stigla? Lepotice, upravo sam pošao da te vratim kući. Jeste li je vi vratili?
malo je komplikovano. Pa kako si pobegla? Jel te divljak povredio? U stvari, dopustio mi je da se vratim kući. Dao mi je čarobni prsten. Odakle ti je ova prelepa haljina? Dobila sam je od zveri. Znači nije bio svirep. Nikako. Bio je veoma ljubazan i sladak, zabavan. Sigurno je čak i zgodan ispod onog krzna. Znači, dopao ti se. Da, volim ga. Mislim, dopao mi se. Ali onda me pitao da se udam za njega. A ja sam mislila da je to šala, pa sam se nasmijala. Da se udaš za njega? To je smešno. Nema potrebe da mu se rukate samo zato što nije zgodan. To nije toliko smešno, zar ne? Ej, šta je bilo? Znate, to je čudno, ali stvarno mi nedostaje zver. Nije čudno kad ti nedostaje neko koga voliš, zar ne? Stvarno treba da spavam. Možda će mi se misli razbistriti do jutra. Lepotice. Sanjala sam nešto. Ličilo je na onaj san o zgodnom princu, ali ovog puta to je bila zver. I umirala je. Ne, to je tačno ono što mi zve rekla. Ako se ne vratiš do zore, umreće. Umreće? O, moja sirota zver. Moram odmah da se vratim. Gde je prsten? Ovo postaje baš iscrpljujuće. Da ne pominjem moja bolna leđa. Ne, zakasnila sam, moja zver. Molim te, nemoj da umreš, volim te. Živ si. Lepotice, nemaš pojma koliko mi je drago što si se vratila. Znaš, ako želiš da me opet pitaš, mogla bih da kažem da. Lepotice, hoćeš li se udati za mene? Naravno da hoću, zveri. Volim te. Ko si ti? Šta si uradio mojoj zveri? To sam ja, lepotice. To sam bio ja sve vreme. Samo je trebalo da me nađeš. Ovome se nisam nadao. Ne razumem. Zašto si se prerušio u zver? Kao dete. Bio sam veoma razmažen i sebičan. Jednog dana nisam pomogao siromašnom starom prosjaku. To je bila prerušena veštica koja me je proklela da izgledam kao zver do dana kada će me moja prava ljubav voleti zbog mog blagog srca, a ne zbog mog izgleda ili moje krune. Sada je ta ljubav oslobodila čaroliju ruže i ja sam vratio svoj izgled. Vreme je da krenemo, Jojo. Simsa! Ti si takav gnjavat, uvek mi kvariš zabavu. Simsa! Simsala! Simsala! I živeli su još dugo i srećno. Tekst interpretirali Jadranka Selec, Vladislava Đorđević, Daniel Sič, Marko Živić i Milan Čučilović. Realizacija Danilo Vukotić. Tehnička obrada Studio Prizor.